Idemo, druga runda, svi, challenge-a kreće. Kovalska je moj nemezis po svemu sudeći jer me izazvala opet da uradim nešto što odlažem 100 godina. A to je da spakujem svoj računar koji se trenutno nalazi na bench stolu u kućište. Što sam ja i uradio i to možete pogledati ovde. Klikni ovde. A to sam trebao da uradim pre 100 godina. Nije bilo lako, ali taj osjećaj kad završiš nešto što odlažeš 100 godina je fenomenalan. Ali ne zaboravite, Sweet Challenge još uvijek traje i možete da nominujete nekoga da uradi challenge na ovaj WhatsApp broj. Sweet! Da se ne ponavljam, pogledajte ovaj video materijal ovde. U najkraćim mogućim crtama, vas troje nominuje jednu osobu koja nešto odlaže 100 godina da uradi, a svi zajedno imate mogućnost da osvojite vredne nagrade ako se potrudite. Dakle, bacite pogled na ovaj ovde video. Ne, stvarno, mora pogledati ovaj video ovde. Ne, imam ja vremena.